medicinske pomoći, kaže doktorka Gordana Simić, načelnica službe, i dodaje da je registrovano 179 pregleda u protekla 3 dana, kao i da su ekipe intervenisale i na javnim mestima. Za proteklih 3 dana bilo je 43 izlazaka na teren, od toga 8 na javnom mestu, 1 osoba pod uticajem alkohola, 2 osobe pod uticajem psihoaktivnih supstanci, bio je 1 udesa, 2 povređena, 1 trovanje lekovima, 3 nasilja u porodici, 1 nasilje nad muškom osobom, zatim bilo je i alergijskih reakcija na ujed pčela i 1 privođenje. Uglavnom, najviše zovu zbog kardiovaskularnih problema. U toku ovog vikenda bilo je malo i više pacijenata koji su imali vrtoglavice, a bili su malo više izloženi suncu. Bilo je 179 pregleda u ambulanti s obzirom na izmenjeni režim rada ambulanti u Domu zdravlja za vikend. I tokom narednih dana očekuje nas veoma toplo vreme, pa lekari savetuju da se ne izlazi bez preke potrebe tokom najtoplijeg dela dana. Da vodimo računa koji deo dana ćemo izabrati za obavljanje svojih obaveznih aktivnosti, ako je moguće rani jutarnji sati, a sve ono drugo, kasni večernji sati, to bi više bilo za recimo neko opuštanje, jer tada i ne rade ustanove ako nam nešto treba da odradimo. Ako smo prinuđeni da budemo na otvorenom u radno vreme, oni koji rade, oni moraju da rade ili skraćeno ili u više smene, ili da imaju kraće pauze, da nose zaštitnu opremu, znači beli šešir, zaštitne naočare, odeća mora da bude isto prilagođena, znači prema toploti, da ne bude neka, što ja kažem, plastika ili sintetika, da se oni dodatno znoje i da uzimaju što više tečnosti. Tokom vikenda održan je festival balona, ali na svu sreću tokom festivalskih dana nije bilo intervencije ekipa hitne pomoći.